radoznala, kreativna, inovativna. Vida Ognjenović je autorka zadivljujuće energije i neverovatne posvećenosti. Kao pozorišni i književni stvaralac, neprestano pomera granice kulturne, geografske, pozorišne. Rekao bih čak i da si vinovnik. Tako da gledam. Pa ja te samo pozivam da ostaneš dosledan svojim naredbama i da se od današnjeg dana ne obraćaš ni građanima, ni meni, jer si ti, upravo ti, neizlečivo zlo ovog grada. Kao predsjednica Srpskog PEN centra, zalagala se za ponovno uspostavljanje veze u regionu, rušeći zidove podignute 90. godina, čvrsto verujući da su kulturne vrednosti najbolja spona među narodima. Vida Ognjenović voli izazove i rado se hvata u koštac sa njima, prevazilazeći prepreke koje današnje vreme postavlja pred jednog umetnika. Kroz svoje junake istražuje pitanje identiteta, demistifikuje legende i istorijske ličnosti, prikazujući ih kao ranjive ljude od krvi i mesa, pojedince zarobljene u vrtlogu društvenih previranja. Ajde, pozovi nebeske vojske, arhangela, zovi Gabriela, zovi Mihajla. Ajde, pomoći ti treba. A kada vidiš li očima da pred tobom stoji nečastivi? Neno, vidim soba oka da ispred mene stoji lažac i grabi kese. U probama i radu sa glumcima uživa, a potom, kako ističe, sa velikom zebnjom i uzbuđenjem iščekuje susret publike sa predstavom. Razvijajući festival Novi Tvrđava teatar, čija je umetnička direktorka i predsjednica Saveta festivala, zalaže se za teatar koji preispituje granice scenskog izraza i koji uspostavlja specifičan odnos sa prirodom. Nakon što je na Novosadskoj akademiji umetnosti izvela generaciju glumaca, sada značajnih filmskih i pozorišnih stvaralaca, vraća se pedagoškom radu i danas, na Akademiji lepih umetnosti u Beogradu, u svet glume uvodi neke nove, mlade ljude. Dame i gospodo, Vida Ognjenović. Dobroveče. Dragi prijatelji, hvala vam što ste večeras ovde, da mi malo pomognete, a pomoć mi treba. Osjećam se kao na saslušanju. Ja i u najboljim prilikama nisam naročito ispovedni tip, a kamoli ovako javno. Prema tome, molim vas, postavljajte mi laka pitanja i očekujte jednorečenične odgovore. Ako se raspričam, to će biti u samoodbrani. E ovako, profesorka, mene zanima šta cenite kod prijatelja? Prijateljstvo smatram jednom vrstom srodništva. Osim toga, cenim nežnost i ljubav za koju su prijatelji sposobni i koju i meni pokazuju. Cenim to što mogu sa prijateljima da podelim u potpunosti moralne i humane nazore. Cenim prijateljsku odanost i neku vrstu odgovorne neobjektivnosti, ako to nije oksimoron. Izvolite. Koji je vaš najveći strah? Koji je strah? Strah je vrlo jako osjećanje samo po sebi. Prema tome, nije mi lako da rangiram svoje strahove, a imam ih naravno. U prvom redu plašim se buba švaba i svega što liči na buba švabe. Dakle, i drugih buba, a i ljudi koje liče na buba švabe. Zatim, plašim se mraka, plašim se neuračunljivih ljudi, ljudi koji
ne mogu da prate razumom svoje delovanje, nego to čine samo nagonima. Plašim se svakog nasilja i svih nasilnika. Svoju profesoricu Vidu Ognjenović ja često nazivam svojim učiteljem i vaspitačem, ali to ne zato da bih se hvalio, nego zato da bih nekako uspio da izmerim njen stvarni i pravi uticaj koji je imala na moju klasu, i to ne samo kao na glumce, nego kao i na misleća bića. Ja sam imao tu sreću da puno radim sa profesoricom i posle naših studiranja i uvek sam taj rad uživljavao kao neki srećni produžetak studija. Ali, šta znam, ta činjenica da je iznova zadobijam njeno poverenje, naravno da utiče blagotvorno na moje, pre svega, glumačko samopouzdanje, da me na neki način kali. I profesorica je jedna od onih osoba retkih s kojom kad pričate neobavezno imate utisak da ste na nekom dobitku. I koja vas ne prepadne svojom mudrošću, ali vas ne prepadne samo ukoliko neće. Ovo je moj najbolji student te generacije, Igor Đorđević, sada već glumačka zvezda. Imam tremu da pričam o njemu, zato što o njemu već pišu kritike za njega. Pišu drame, pišu komade, monologe, serije. Dakle, moram da kažem da sam ja mnogo o glumi naučila od svoga studenta Igora Đorđevića. Pre te klase ja sam predavala režiju i ovde i u Americi. I to mi je prva klasa glume. Prihvatila sam se toga sa zebnjom, ali sam videla da imam klasu s kojom vredi raditi i s kojom vredi raditi takozvano totalno pozorište. Izvolite. Koji je vaš najdraži miris? To je lepo pitanje. Ja sam vam jedna vrsta odoromana. Ja sam i napisala knjigu o mirisima. Zove se Kuća mrtvih mirisa. U toj knjizi sam sastavila nekoliko, možda desetina originalnih mirisa. Mogla bih te recepte prodati nekoj dobroj fabrici mirisa, ali mi se do sada nisu obratili. A miris je čudna tvorevina. Ne znamo da li je prirodna ili duhovna. A miris ne može da se opiše, on se opisuje sam sobom, ali može da se zapamti. I miris uveseljava, a ubeđena sam da pojačava i pospešava i misaoni napor. Ja volim mirise. Ponekad mislim o sebi kao o zavisniku. Volim miris lipe, a to je kad nema mirisa Đurđevka ili kad nema Jorgovana. Vida Ognjenović ide među one danas razmerno retke ljude kojima ništa nije teško. I rekao bih da ponekad imam utisak kako ona ne propušta ni jedan jedini minut sopstvenog života. Gde god da se nađe, ona je nekako svoja na svome. I ona i ja volimo Stevana Sremca, pa bih rekao jednom starom rečju, čini mi se da joj sve to nekako šikuje, nekako joj prirodno pripada. I sad, od svih njenih osobina, čini mi se da je danas jedna posebno važna, meni bar dragocena, rekao bih da je ona osoba koja nije zaboravila da se smeje. Danas smo svi nekako namrgođeni, preozbiljni, ništa nam nije potaman. Skloni smo da se prvom čoveku koga sretnemo na ulici ili u parku ovako, odmah počnemo nešto da žalimo. A Vida Ognjenović nije čovek koji se žali, ona naprosto radi. Ona je u svom ritmu i uvek je osmehnuta. Pa bih je za kraj pitao da nam u stvari da neku preporuku ili neki dobar recept za to kako da ostanemo nasmejani. Vidite, ovo je o meni rekao jedan čovek
takođe ogromne energije. Ovo je l'homme de lettres, kako se to kaže na francuskom, čovek knjige u pravom smislu reči. Takođe jedan veoma duhovit čovek, muzikalan član jednog orkestra. I to što on za mene kaže da sam uvek nasmejana, u njegovom društvu jesam, jer on uvek ima neku odličnu dosetku, neku odličnu šalu ili citat iz književnosti koji izaziva smeh ili osmeh. Izvolite. Mene zanima šta dugujete roditeljima? Dugujem im to što me nisu ni na šta prisiljavali. I svoj koncept slobode dugujem njima. Moj koncept slobode je moć i prostor za odlučivanje. Oni su mi ga ostavljali još od malih nogu. To je jedna stvar. Druga stvar, oni su bili ljudi osnovnih načela, onih humanih načela i njih su se pridržavali. Čovečnost je za njih bila dužnost, ljudska dužnost, a sve suprotno smrtni greh. Bili su odani radinosti. Moj otac je bio pasionirani pčelar i sećam se, uvek nam je govorio da se ugledamo na pčelu i pčelinje društvo i kad god sam ušla u pčelinjak gde je on nešto radio, izašla sam posle minut natečena, ispecana pčelama po rukama i po licu i onda sam rekla kako da se ugledam kad mi one to ne dozvoljavaju. On je rekao pa one vide da si ti došla besposlena. One ne vole besposlenost. Tako da drugi put dođi nekim poslom pa ćeš videti. Eto to, dugujem roditeljima veliku zahvalnost zato što su me naučili osnovnim vrlinama da ih cenim i da se trudim da ih postignem i što su me naučili pčelinoj radinosti. Dobar dan, pozdravljam moju dragu profesorku Vidu i pitala bih je koje muzičko delo, bilo koje vrste muzike, najviše osjeća kao svoje, toliko da bi volela da ga je ona sama napisala. I zašto? Ima jedna kompozicija za klavir, kompozicija kompozitora Vasilija Mokranjca, koji više nije živ, koji je svojedobno odlično izvodio pijanista koji takođe više nije živ, Duško Trbojević. I kad god hoću nekako da se duboko zamislim i da malo da se osamim, da se izdvojim iz okoline ili iz sredine ili iz misli koji su me dotada pritiskale, pustim CD te kompozicije koja se zove Odjeci. Draga profesorka, htjela bih da vas pitam šta smatrate svojim najvećim uspehom? Ne smatram se naročito uspešnom osobom. Pa ipak, pošto treba da odgovorim na pitanje, prisjetujući se jednog svog uspeha koji je u suštini bio izgred, maloletnički izgred. Ja sam sa 14 godina po završenoj osmogodišnjoj školi, dve godine ranije nego što je to bilo uobičajeno, zato što su me ranije dali u školu, pošto sam bila nesnosno dete, nisu znali šta da rade sa mnom. Ja sam im zato zahvalna, tada nisam bila, ali sada jesam. Ja sam sa 14 godina po završenoj osmogodišnjoj školi sela na voz i otišla u Sremske Karlovce i potpuno sama se upisala u gimnaziju pre podne. Popodne našla stan, a sutra ujutru došla na čas. I ostala tamo 4 godine, završila Karlovačku gimnaziju. Pošto je to bila prestižna gimnazija, ja sam odlučila ja ću ovde ići u gimnaziju ili nigde. Eto, taj moj izgred i tu hrabrost smatram svojim velikim uspehom. Ne znam da li najvećim, ali kad god se toga setim, malo sebe više cenim. 1997. godine profesorka Vida Ognjenović je na Akademiji umetnosti u Novom Sadu povela jednu izuzetnu glumačku generaciju. O tome kako je radila sa nama i koliko nas je negovala, govori činjenica da su moje kolege danas prvaci pozorišta, istaknuti filmski umetnici, umetnički direktori i upravnici pozorišta širom naše zemlje. Skoro 20 godina kasnije, profesorka Ognjenović vraća se svom pedagoškom radu
profesorka, zanima me koji je vaš motiv da u svom opasnom gustom životnom rasporedu pod svoje okrilje uzmete 9 novih talentovnih duša? Umetnička pedagogija je možda najodgovornija vrsta pedagogije koja postoji, pritom najopasnija. I mislim da glumu ne treba da predaju glumci zato što da ne bi izazvali neko oponašanje. Mislim da reditelji treba da predaju glumu i da uče ljude glumi. Upravo zato što to rade isto kao da prave predstavu. A ohrabrena primjerom koji je upravo moj student, a sadašnji asistent, naveo da su oni tako dobro i dobro studirali i tako se dobro snašli u pozorištima i svoj nauk primenili. Ohrabrena time, ja sam primila novu klasu i evo idemo iz početka. Nadam se da će sljedeće ovakvo saslušanje biti u pratnju mojih studenata koji će govoriti sa ekrana kao zvezde. Poštovana profesorka, dobroveče. Koju osobinu prezirete kod drugih? Prezirem sve osobine koje su prezira dostojne, odnosno koje prezir zaslužuju. U prvom redu dvoličnost, udvorištvo, kukavičluk, razmetljivost svake vrste, onda nasilništvo prema slabijem, tako čestu osobinu inače kod ljudi koji su u suštini kukavice. A prezirem sve vrste negovanih slabosti, a to je, postoje ljudi koji se hvale time da svuda zakašnjavaju, postoje ljudi koji se hvale time da ne odgovaraju na telefon uveče zato što ih to dekoncentriše. Prezirem oblapornost, alavost, sebičluk. Pa ajte, pitajte me da li ima nešto što ne prezirem. Čovjek bez koga ne bih bila, možda ovo što sam, odnosno ovako kakva sam, je moj brat Filip, koji više nije živ. On je bio osoba na koju sam se u svakom pogledu i u svakom trenutku mogla da oslonim. Njegova podrška mi je veoma mnogo značila i obavezivala me da se držim njegovih nazora i njegovih pogleda na svet. On je bio prirodnjak, bio je agronom i bio je magistar ekonomije. Čovjek, dakle, drugoga poziva ne moga, ali zato čvrstih moralnih nazora, odličnog uvida u stvari kojima se bavio. Nije bilo biljke kojoj nije znao ime i čitavu istoriju njenog rasta, uzgoja. Neobično je znao da čita prirodu u svakom pogledu. Osim toga, i procenjivao i savete dao nepogrešivo. Sjećam se, ja sam u Parizu na postdiplomskim studijama upoznala jednu grupu američkih studenata koji su mi bili strašno zanimljivi, s njima sam se sprijateljila. Oni su me pozvali, žestoko nagovarali da odem na postdiplomske studije, da promenim Pariz za njihov univerzitet u Minnesoti. I ja sam to kao ovako šalu, može se reći, ispričala mome bratu koji je rekao svakako to uradi, konkuriši za Fulbrightovu stipendiju. Ovde po Evropi možeš autostopom da odeš na neki univerzitet. Ameriku treba ispitati, osvojiti, istražiti. I ja sam shvatila da je to dobar savjet. Takvih savjeta je bilo mnogo. Takav je to oslonac bio. Nisam nikada učinila namerno nekome nešto za što bih se morala izvinjavati više puta. Za sve ono što sam neposredno učinila, a da ne valja, izvinula sam se na licu mesta. Međutim, kao rediteljka, moram da kažem da mi reditelji, ovo sada mogu da kažem isključivo u svoje ime, dugujemo glumcima i svojim saradnicima izvinjenje. Zato što
naša praksa, naša profesija nema specijalizovan rečnik za prenošenje svoje ideje glumcu. Komunikacija je čudna, vrlo često liči na nasilnu komunikaciju, postoje neka vrsta verbalnog nasilja u tome, hajde, zapamti već jednom kako možeš i tako dalje. Tako da, rediteljska profesija povremeno izgleda kao jedna gruba praksa, gruba komunikacija. Pa za te grubosti, evo, izvinjavam se svim svojim glumcima s kojima sam radila, svim drugim saradnicima, svojim studentima i svima na koje sam vikala samo zato da bih postigla da im prenesem svoju ideju ili svoju zamisao. Nalazimo se u Narodnom pozorištu, a u jednom hodniku između gledališta i hola. Ovo je moje javno mesto. Ovde sam provela više desetina godina na raznim funkcijama, zaduženjima, kao reditelj, kao pisac, kao upravnica, kao direktorka drame. A sad sam krenula na jedno svoje tajno mesto. Ja ovde imam jedno mesto sa koga gledam sve svoje predstave, nikada iz gledališta, nikada sa balkona, uvek sa tog tajnog mesta. Odoh tamo. Prazna scena, prazno gledalište, svetlo, osvetljeni i sala i scena, ali nema glumaca, nema balerina, baletana, nema operskih pevača. Sve deluje nekako tajanstveno, u nekom divnom iščekivanju. Ova scena i ova sala su moja druga kuća, bili i ostali. Ovde poznajem svaku daščicu, poznajem kako šta funkcioniše, znam brojeve reflektora, znam zavese, znam sve tajne. E da kažem, možda sve tajne, zato što se na ovom mestu nalazi moje tajno mesto. Evo, ovo je to moje tajno mesto. Odakle gledam svoje predstave. Nikada iz sale, nikada s balkona, nikada iz lože, nego odavde. Samo ponekad malo izvirim kad se na prosceni nešto događa, trudeći se da me ne vide iz one preko puta lože. Ovde sačekujem da se pogase svetlo u sali i da se upali svetlo na sceni, na isti način na koji to radi publika. Iščekujem kao i oni, bez daha. I treba osluškivati tu tišinu koja nastane u mraku pre nego što se scenska svetla popale. Ta tišina, ta čudna, začarana tišina, ne može se ni odakle bolje čuti nego odavde. Slušati tu tišinu je velika prednost. Divan je ovo ugao posmatranja scene i onoga što se događa na sceni. Nekada mi glumci ovako malo mašu ili malo samo klimnu glavom kad dobiju aplauz. Klimnu glavom u mom pravcu kao pobedili smo. Ide, ide. Nekada dođu i kažu, gluva publika. Ja kažem, samo napred, samo napred. Ne mogu nam ništa. Ja sam Tihomir Brajović, književni kritičar i istoričar književnosti. Na poziv moje večerašnje domaćice Vide Ognjenović došao sam da razgovaramo o stanju književne kritike. Dobrodošli, Tiha. Dobrodošli. Dragi moj kolega Tihomire Brajoviću, baš je lepo od vas što ste pristali da dođete u ovu emisiju, da porazgovaramo o književnoj kritici. Književna kritika kod nas je posustala, proredila se,
nema onaj uticaj koji je imala i koji bi trebalo da ima. Ne znam šta se dešava, pa se vas pozvala da vas zapitam zašto vi ne pišete književnu kritiku više? Smatram da je zaista lep gest pozvati nekog da se razgovara o književnoj kritici. Upravo zbog ovoga o čemu ste govorili. Dakle, da je stanje književne kritike, hajde da kažemo, ne baš zavidno. Istina je da u takozvanim velikim kulturama, bez obzira na komercijalne deficite ili već šta, ozbiljni veliki mediji ipak neguju izvesne oblike i književne i umetničke kritike. Kod nas, naravno, u skladu sa opštim prilikama, stanje je malo drugačije. Moglo bi se kazati da postoji jedan improvizorijum kao i u mnogo čemu drugome. Znači, ne bi bilo tačno kazati da kritike, pa i književne kritike, nema, ali je ona jedna vrsta ad hoc gotovo delatnosti. Opet se ne bi moglo kazati da je piše baš ko hoće. Uvek, naravno, postoji pojedinaca koji to rade na visokom i zavidnom nivou, ali nije to problem i inače. Problem su standardi, problem su neka vrsta merila koja, naravno, nikada ne mogu biti normativna do kraja, ali mogu biti negde esnafski, otprilike obeležena, i to je nešto što nama nedostaje. Tako je, ja mislim da književna kritika ima vrlo značajnu ulogu, ne samo u literaturi, da podrži što je dobro i da ukaže na to što je dobro i da konačno razluči dobro od lošeg, nego i društvenu ulogu, da plasira i promoviše književnost. Naša književna kritika je u suštini neka vrsta prikazivačke delatnosti, da se nešto, to je taj novinsko najavljivanje ili ukazivanje da se objavljivanje da je napisana nova knjiga ili da je objavljena nova knjiga. Ja govorim i htela bih da i vi nešto kažete o kritici kao književnom štivu. Nažalost, kritika, možda i šire gledano, ali i književna kritika najvećim delom postoje neka vrsta servisa izdavača, ponekad i samih pisaca, što je jednim delom namera književne kritike. Ali književna kritika, pre svega, pa i umetnička kritika uopšte, trebalo bi da bude servis publike, čitalaca, u prvom redu. To voleti i razumevati zaista ne znači samo prikazivati u smislu povlađivati. To znači da kritika mora da bude pre svega analitična, da pomogne čitaocu da razume šta je tu važno ili nije važno i da njemu ostavi na kraju i da se ne složi s kritičarom. Kritičar može i da pogreši i to ne bi trebalo da bude sporno niti sramotno ni u kom pogledu. Mi se stalno žalimo na to da imamo malo čitalaca, da je čitalaca sve manje, da je knjiga u opasnosti zato što je više niko ne čita. Ali ja smatram da je knjiga u opasnosti zato što na nju niko ne ukazuje na pravi način. A to bi bila dužnost kritičara. Iako je napravio par previda, Rajhranicki, ne mali broj, pa ipak je on uspostavio mnoge nemačke pise i nemačku literaturu. I drugo, uticao je i na javno mnjenje, javno književno mnjenje i javno kulturno mnjenje. Pa čak toliko da je, znate da je Walzer napisao roman o tome kako jedan pisac ubija kritičara. Dobro, vama ta opasnost nije pretila, ja se nadam. Evo šta ću ja da kažem na te vaše zanimljive reči. Da, ali kritika je žanr koji je, da kažemo, poseban. On je zaista u izvesnom smislu drugostepeni ili uslužan, ako to neće ružno zazvučati. Znači, da bi kritika postala, to je jedna dosta osetljiva i delikatna delatnost, mora da postoji ambijent. A ne mogu sami kritičari da stvore taj ambijent. U, ajde kažem, bolje stojećim kulturama još uvek možete da živite od te delatnosti, pa čak ponegde i u regionu. Kod nas, naravno, ne da ne možete da živite, nego ne možete da dobijete pristojan honorar. Ali nije stvar ni samo u honorarima. Stvar je u ambijentu da omogućite onome koji piše da može zaista slobodno da izrazi svoje mišljenje i da očekujete, naravno, da to bude u nekim zanatskim standardima i prijemčivo za publiku.
A bojim se da naši mediji, časopisi, ministarstva ne razmišljaju o tome. Uvek me zanimalo da li kritičar dolazi u iskušenje da postane sam pisac, da piše prozu ili poeziju. Naravno, u kritičar vrlo često drema ili mogući ili neostvareni umetnik. Neke teorije kritičkog delovanja koje deluju do dana današnjega najsugestivnije impresionistički kažu da zapravo kritičar treba da bude umetnik gotovo kao i sam umetnik, samo što je umetnik života, a posmatranje života kritičar je onaj koji posmatra samu umetnost. Ja hoću da verujem da to o čemu vi pitate je u nekim od mojih najboljih tekstova, recimo, koji su ponekad pisani gotovo na beletristički način. Ja se sećam, vi ste jednom u jednoj svojoj kritici pastiširali rukopis jednog našeg poznatog pisca tako dobro da sam ja rekla da ne znamo da je ovo Tihomir Brajović. Ja bih se zaklala da je ovo odlomak iz romana tog i tog. Prema tome, čekamo vaše romane i vaše pesme, a i vaše kritike. Hvala vam. Hvala vama. Sada ćemo poslušati jednu muzičku numeru. To je izvođenje dua Lončar Pavlović. Oni su vrhunski muzičari. Sviraju na dva klavira i sviraju savršeno. Za njih već kompozitori po Evropi i drugde po svetu pišu kompozicije. Sad ćemo poslušati jednu, čijoj sam praizvedbi ja prisustvovala u Kopenhagenu, pošto je to danski kompozitor Kim Helvig, proslavljeni i vrlo značajni danski muzičar i profesor univerziteta, mislim muzičke akademije. On je za njih napravio odličnu kompoziciju koju je publika pozdravila na toj praizvedbi 15-minutnim aplauzom. Ja mislim da je i to bilo malo, tako su dobro svirali. I još nešto, ja klavir inače smatram instrumentom koji je sam po sebi orkestar. Dva klavira, dva orkestra. U to ćete se sada uveriti. Thank you.
Moja gošća je Ana Tasić, pozorišna kritičarka politike. Hvala vam što ste došli. Hvala što ste me zvali. Baš mi je drago da malo porazgovaramo o pozorištu, jer koliko znam, vi gledate svaku predstavu, svaku premijeru, ne samo u Beogradu, nego i izvan Beograda po pozorištima. Idete i u region i u inostranstvo. Donosite nam novosti iz engleskog pozorišta. Baš ste vredni. Pa recite nam, kako ocenjujete trenutni pozorišni trenutak u Srbiji? Šta mi radimo? Dokle smo stigli? Kako se ponašamo u odnosu na region i u odnosu na svet? Pa, pomenula bih možda pojavu mladih reditelja, zapravo zahvaljujući kojima smo negde u rangu sa regionom. Znači, mislim pre svega na reditelj Miloša Lolića, Borisa Lješevića, zatim nešto stariju generaciju Andraša Urbana, Anđelku Nikolić, takođe možda mlađa generacija. I to su autori koji dosta i rade u regionu. Pa u tom smislu mislim da ne idemo mnogo ispod regiona, odnosno da sa kvalitetom smo prilično na visokom nivou i da možemo i u tematskom i u formalnom smislu da pariramo regionu, možda negde i u svetu. Drago mi je da to čujem. Dešavalo se ranijih sezona, možda tamo negde 80-ih, ranih 80-ih, da posle svakog Bitefa naiđe jedan period predstava bitefovske prirode, imitacija, pomalo imitacija, pod uticajem, ajmo da tako kažemo, Bitefa. Pa su predstave malo ličile jedna na drugu. Ali to je bio period istraživanja. Danas je istraživanje druge vrste i drugačije je. Ipak, kako vam se čini, da li su predstave različite, da li se razlikuju, da li se autorski razlikuju jedno od drugih i koliko? Pa u posljednje vreme bih rekla da trend jednog dokumentarizma i forumskog teatra zapravo koji na jedan glasan način pokušava da izrazi nezadovoljstvo, autori pokušavaju da izraze nezadovoljstvo životom ovde. Dakle, rekla bih da je trenutno taj trend bučnog pamfletizma i dokumentarizma i pre svega mislim na rad Olivera Frljića koji je uticao ovde dosta, čini mi se, među mlađim autorima. Imali smo nedavno primer da vidimo predstavu Minje Bogavac Crvena koja je u tom nekom rukopisu. I to bi se možda moglo prepoznati kao neki trenutni trend. Kakva je sudbina sada ili kakav je položaj dramskog teksta? Neki kažu i neki o tome pišu, se više liči na scenario, na neki mali koncept rediteljski, pa i od gotovih dramskih tekstova kao što su recimo Hamlet ili neke druge klasične predstave. I od tih se tekstova drama prave koncepti, samo koncepti kao neki scenarij. Šta kažete vi o tome? Je li to tako ili to tako nije? Upravo ste. Rekla bih svakako da je dramski pisac i dramski tekst u senci reditelja u poslednje vreme. Čak i kada imate slučaj angažovanja pisaca, uglavnom su to, često su zapravo to tekstovi otvorene strukture i reditelji zapravo učitavaju svoj neki koncept u taj tekst. Dakle, rekla bih svakako da je trenutno dramski pisac u senci reditelja i da rediteljski koncepti dominiraju na neke način pozorište. Hvala vam lepo na ovom gostovanju. Zahvaljujem na razgovoru. Pitanje šta trenutno radim zahteva jedan malo opširniji odgovor. A eto, predajem glumu na Akademiji lepih umetnosti. Imam 9 odličnih studenata koji su veoma zahtevni, ne propuštaju časove, ne skraćuju časove, traže da radimo prekovremeno i subotom. Osim toga pišem roman, a neću da kažem svom izdavaču pa da me požuruje. Prevela sam jednu zbirku pesama izraelskog pesnika Amira Ora. Upravo završavam nekoliko pesama. On je dobio jednu veliku nagradu u Banja Luci u kući poezije, evropsku nagradu. Osim toga, u kompjuteru imam i koncept za jednu dramu. Evo sad me Ana Tasić podsjetila da bih mogla već da napišem i neku dramu i da je možda režiram. Pa eto, i to do jeseni treba da uradim. Osim svega, ponešto još i čitam. U međuvremenu idem u duge šetnje, brzim korakom jer to je moj način hoda. A sada želim da vam najlepše zahvalim što ste ovo veče proveli sa mnom i što ste me strpljivo slušali.
i što ste me strogo ispitivali o stvarima kojima inače ne volim da govorim. Hvala. Hvala lepo. Hvala.